Sve je upaljeno, moji kume. Idemo, 1-2 akcija. To je taj Može, snimanje počelo, tako? Da. Evo je prepelica, ali ne jedna, ima i 7. Ja, da imamo šta radi ko Čekaj. Ja, da imamo kum moj. Vadimo. Da imamo gdje... Ja, da vidimo kakva je situacija. Dinča treba da se... Ne direk prepelica. Čime je ponio svoje kuće. Kakve su prepelice, Dinča? Ja, vidite kakva je situacija ovdje. Sada krećemo kume u totalnu rekonstrukciju naših A, brate, za pevanje moramo šupa. piti jaja, ovo je, to je najzdravije, znaš. Znači, čime je provali... To je najjače. Pa to je nemoguće. Evo vidite kakav je haos ovdje kod mene. Ima još jedna jebote. Ima kume 7 ženki. A brate, više ti je doma. Uradili smo 8 komada. A gdje, pa mora se uraditi baš za jednu. Pa da, kume, toliko sam ovdje sijalice, vidite šta se dešava u palati moje. Pogledajte ovo. Radovi su u toku. A kum čime je sprema da jede jaje